Veliki pozdrav svima ljudi. Dobrodošli u novi klip. U ovom klipu igramo Clash Royale. Evo, to je Sparky, od malo prema da vidite. Znači on skida ljudi što arena damage i na 1200 hitpointa. On je dobar za barbarijana, evo vidite zašto se on dobar. Da, imamo i tu jednog legendarnog, predobrog bandita, on je zaista vrh. Znači kao što vidite još malo stižemo do Lightning Chest. Ima inače Lightning Chest 8 strajkova, što je neverovatno. U ovoj epizodi ćemo odigrati čisto onako 2 battle-a. Tako da ajmo. Za sad. WTF lik je odmah pušovao. Iskupio ni 10 eliksira. I zabacamo Sparky. Ne, smrljivi Magic Archer. Ne. Fuck you, Magic. What the fuck? Kako? Ja mislim da će... Ne, ima smrljive skakanje. Odaj! Če bro, aj lik. Kako tek ima? Ti jeftini dekovi vrate na moje Sparky da mi se dobu. Vidi ima i Goblin King. A da ima još... Ne znam šta da... Ja kažeću da... Buska letončiće su da... Ne, sali vodi nešto ne. Vamo ćemo baciti oči. I sad ovamo ide Sparky. Ajde vidimo sad. Da će sad da bude vrati. Nadam se da će nešto samo Sparky uradi. On neće da baci skeletone, pa će da baci ovog malog smrada i ništa nisam uradio. Što bi? Možda sam mu toliko skinuo. I pogledajte on sad meni kako skinuo. Dobar dek je mali. Svakak dobar dek, što je pravi. Evo na četiri partnera. Dobro je. Ovaj mi se mnogo sviđa i baby dra. Sad nemaš protiv Sparky. Sad ću ti pokazam. Sad nažalost, imam eliksira Sparky. Nice. Pukni ga Sparky raznesi. Odem u tower. Bandit se mrda. Vamo realno treba je moj bandit uzeti. Što nam treba? Imamo Kirije. Imamo ovo. Znači lik ima izbunjeno. Znači lik hoće da mi uništi. Brate, mislim da mi uništi. Mislim da će da mi uništi. Bacamo Sparkija. Bacamo sve. Bacamo brzo minione. Će stigne. Neće. To je to lagano. Pogleda. Bravo! Pobedio me lik. Ljudi moji, pobedio me. Ja me pobedio. 5000. Hvala, gospodo. I ljudi moji, to je što se tiče ovog klipa. Ako vam se sviđalo, ovdje ostavite like, subscribe za moj kanal, ali tada ljudi moji, veliki plus.